11:05, gledate Studio B, pozivamo vas da udomite dve divne kuce koje su nam u gostima ovoga jutra, a naše gošće su Jovana Mitović iz Udruženja Alfa, dobro jutro i dobro nam došli. Dobar dan. I naša draga Anđela. Anđela, dobro jutro, dobrodošla. Jel ti imaš kuce kod kuće? Imam. Imaš koliko? Dve. Dve? Jel su to kuce udomljene ili? Ne. Ne? Hoćeš da nam kažeš nešto o njima, kolike su? Mlin da je jedno 1 metar, ja mislim, ili manje, aha, a Bob je mali. U, ta Linda je baš velika, jel? Nju nije baš lako čuvati. Jovana, dve kuce, koliko su stare? Otprilike mjesec dana su stare, tražimo im odgovorne vlasnike, dom gde će živeti lepo do kraja svog života, jer su nažalost bačeni na ulicu, našli smo ih na ulici. Uh-huh. Neko ko ne zna da je sterilizacija rešenje za problem napuštenih pasa koji imamo po našim ulicama u našem gradu, znači apelom na ljude da sterilišu svoje ljubimce, da ih ne izbacuju, mali su, da ih mi nismo spasili, verovatno ne bi preživjeli. Da, da, sigurno bi. A svakako, svako ko steriliše svog ljubimca može da ga zadrži, da nema poroda i da ne pravi problem ostalim građanima. Ove lepe kuce smo spasili, moja drugarica Anđela, najmlađi član našeg udruženja, aha, volonter, pomaže i čuva ih. Sjajno. Dok im ne nađemo nekog ko će da ih čuva, yes, tako je, kako yes treba. Hoće li kuce biti velike, mužjak, ženka? Mužjak i ženka su u pitanju, bit će nekog srednjeg rasta. Dobro. Znači neće biti patuljaste, odmah da napomenem ako neko bude tražio za stan. Možda za dvorište, tako, pre, tako, tako? Jeste, za dvorište, mada u principu kada se pas vaspita može da bude u stanu jako neke srednje veličine. Očišćeni su od parazita, bit će ovaj vakcinisani dok se neko ne javi. Svakako pozivam ljude da se jave, imamo i drugačijih kuca, imamo i odraslih, naučenih već na stani dvorište, imamo i maca. Dobro. Ali evo, ove su baš male, yes, i možda idealna prilika, yes, da usvojimo tako malu kucu. 062-811-1402. Dakle, 062-811-1402. Ukoliko želite da budete dobar vlasnik ovim kucama, javite se ili da svratite do udruženja i da proverite koje sve ljubimce možete da usvojite tamo. Hvala vam mnogo što ste bili gošće. Hvala vama puno.